Što se tiče Vladimira Tomovića, i tekako je bila zaljubljena u njega, po svakoj njegovoj diskvalifikaciji naručivala je pesmu Božure. Vladimir Tomović je danas to potvrdio. Vladimir je rekao u intervju sa Ognjenom Amičićem da između njega i Dalile postoji jako čudna energija. Naravno, da to ne može da objasni. To smo svi primetili. E, ja mogu samo da znamo da Miljana se... da ne nabraja potencijalni, nego da nabroji one s kojima sam... Nadam nije, se... Nije niko bio... Nadam se da je Pikinezer. Nadam se da je i Pikinezer primetio, ali Pikinezer je... Lazare, molim te, nemoj, javi se za reč. Ali je Pikinezer kraj očiju slep, pa se pravi da apsolutno ništa ne vidi. Zanela ga svetla velikog grada Beograda. Zanela ga svetla... Novca! Osjetio je novac, pa je zbog novca, tako ljudi prodaju dušu Pikinezera. Po ko kocka ovde, ja ili ti, ko je prodao dete sa 50.000 evra, ja ili ti? Tako ljudi prodaju dušu za novca! Ko je sa novca zadužio, kome si vraćala duge? Ovo je ugledalo sveta velikoga grada. Ja bi majci čije uvek te izdvajala. Više je njega volela od Dejana i to je javno govorila. Istina, više je uvek volela Davida. I borila se za njega, ali se pojavila Dudmila koja ga je okrenula protiv cele porodice. Pre toga je bio Mladen Vuletić, on je bio njen milenik, Bilin milenik. Onda se pojavio Mladen, pre toga je bio Mladen Vuletić koji je, ona priča o nečemu. Jel to nešto su pričala da je s mamom bio? Ovi Pikinezer i Dudmila pričaju... Jeste, da, taj. Taj Mladen Vuletić. Prati o njemu, sve znaš da se priča. Da, ona zna apsolutno više o meni, više o lažima novinara i Vladimir, i ovaj, kako se zove, Mladen Vuletić te pričao na lažnom poligrafu i sve to demantovao i rekao da se sprde jer je Mladen šoumen i izvinjavao se posle mom tati i mojoj mami i može i javno da se oglasi. Tvoj tata koji ga je napao s nožem na finalu, tvoj tata koji je bio izbačen na glavačke. Tako da, Milane, završavala je glavu veća šolji, puštena je voda, tukao je vereni kurijaliti u taj Mladen Vuletić, onda posle toga je odvu u Crnu Goru gde je izbačena kao najveća ona prostitutka, Maca Diskrecija bi bila bolje prihvaćena od nje. Ti se dole za drugari. Jer Maca Diskrecija je čovjek za razliku od ove Dudlile. Tako da, evo, da se vratimo na Božura Milana i na celu situaciju. Šta se dešava s Božurom? Ja ne mogu da shvatim. Dalila je naručila pesmu Božur. Non stop je naručivala Božur. Svake srede, čim se pojave pevači, molim vas, Božure, Vladimire, volim te. Vladimire, vrati se. Listi na to, Vladimire. Da li je to istina? Ne, sjećam se, Marija, ja nemam problem sa istinom, ali imam problem sa ovim jer ovo malo deplasirana priča, sa istinom nemam problem. Ne, nije deplasirana priča, istina je da sam ja nju podržavao, istina je da je ona meni naručivala pjesmu i to je istina. Jer se svašta istešavalo između vas i moje, istina je Emilija. I onda ti daje najveći budžet, svašta je rekao. Također se te to važe, Pikinezer u čutu, Vladimire, da li si ti bio sa Dalilom u vezi? Ne, da li si mi podržavao? Ne, da li si bio u vezi? Da li si mi bio kako nekada? Hvala lepo, Vladimir Tomović otvara. Vladimir je bilo nebe, bilo taj njegovja. To je njegova tiha patnja, nikada, nikada. To je Dalilina tiha patnja. Samo teko mi jedan pita Vladimira. Vladimire, ti si u intervju sa Ognjenom Amičićem rekao da između tebe i Dalile postoji posebna energija. Jeste, to potvrđuje. Čak si pomenuo zaljubljivanje sa njene strane da ne aludiramo na to. Tako je, rekao sam se ne aludira na to, nego jednostavno, pa ta energija je potvrđena pola sata poslije toga. To je bilo intervju, posle pola sata sam ja dobio poziv. Ali kakva je energija između udate žene i tebe? Evo kakva je energija, nemam ja problem da, evo kakva je energija. Znači, jednostavno, mi smo u nekom sukobu, ja sam u sukobu sa... I ona ti da najveći budžet. Naravno. Ne, nego ona... I ja bih da sam zaljubljena, kako ne. Evo ja, ako mogu da završim, ako mene pitaš... Ti davaš sket i ne daš budžet. Ako mene može neko da pita, znači, da odgovorim fino... Pola sata poslije toga što sam ja rekao, ja sam u svađi sa bračnim parom Dragović. Ne nekoj najvećoj svađi koja može da se ovdje desi, da eskalira, ne znam ni ja kakvim uvredama. Nisu se vrijeđale porodice, koliko ja znam, nije niko psovan. Ja sam rekao Ognjenu pola sata prije mog poziva da postoji energija između Dalile i mene koja je meni, vjerujem i njoj, neobjašnjiva. Pola sata posle... Evo šta je ta energija. Evo šta je crno na bijelo, plastično da objasnim šta je ta energija. Pola sata poslije mog govora o tome, dolazi Dalila, čula je da imam poziv, dolazi Dalila, ja sam bio emotivno skrhan kao što ste vidjeli, dolazi Dalila i u svojoj to našoj svađi pita koliko para treba da da za... Pitala je Janjuša. Pa to je ljudski. Pa ne, ali... Da, da, da.
meni da nas ovih 4000 ništa, mogla je da mi da mirne duše, mogla da dođe da mi da 2000, mene ona kupila sa te tih 400 dinara, tako da mene niko ne može da kupi sa velikim budžetom da ja kažem svoje mišljenje o toj osobi, ali može da me kupi lijepim gestom. Ja se kupujem lijepim gestovima, vredi su mi neka 10 dinara, iako taj poziv nisam želio. Sad si, Vladimir, veoma diplomatski, odgovaraš veoma diplomatski, pričaš o celokupnoj situaciji. Kao da pre nedelju dana nismo svi očevici bili. Ako ja treba ovdje da kažem sad da bih nekom ugodio da je Dalila bila zaljubljena u mene, ja u Dalilu, ja to ne mogu da kažem. Ja to ne mogu da kažem, nije. Rekao si onom tamo realityu da je bila zaljubljena u tebe.